za tragičnu nesreću u rudniku, za krah fabrika, a ne one koji se usude da dokumentuju nezakonitost i zloupotrebe ljudi iz vlasti. Slušajte ovaj narod i počnite da poštujete i primenjujete zakon jednako i za one na vlasti. Već 10 godina trpimo okupaciju jednog nakaradnog, nenarodnog i nasilnog režima. Ovo više da trpim, ni kao čovek, ni kao građanin, ni kao ponosan Srbin. Politika je borba za javni interes i svi mi imamo i pravo, ali i obavezu da se bavimo politikom.